Dobro večer, dragi moji. Dragi moji, ja sam vaša seksi saveta žene iz naroda bez lake na jeziku. Kao i svake srede, družimo se u ove srede. Uz moto vi meni online pitanja, ja vama odgovor putem TV-a. Seksi saveta počinje, uživati. Lights, camera, action. Draga saveta, volim ga, ali me više ne privlači. Ovako, trebamo da razgraničimo jedno. Babe i žabe, ljubav, to jest uzajemno poštovanje koje ti gajiš prema jednoj osobi i seksualna privlačnost nije isto. Znamo da je čovek jedna vrsta životinje, kao i svaki drugi primat, to jest majmun, jer oni ne mogu da putu, znači kao i svaka životinja što imaju osnovne potrebe, rekao sam već jednom, da se razmnožavaju i da jedu, tako i čovek isto. Ti možeš biti sa jednom osobom, imati uzajemno, gajiti uzajemno poštovanje ka njoj, ali će se tebi nakon drugog perioda sviđati druge osobe, kao što je to normalno u životinjskom svetu. Nekom predstavlja to biti sa jednim i seks, važnost, neku vezu. Dok, na primjer, drugim osobama je toga relativno svakodnevnica. Na primjer, seks radnica, to njoj ulazi u opis posao, ona ima odnose sa svakim, dođe kući, ima emotivnog partnera s kojim se može maziti, pričati i tako nešto. Znači, to ti je ta neka emotivna privrženost. Znači, ti si emotivno vezan za tu osobu. Seks, ljubam ti. Seks možeš imati sa svakim. Emotivnu privrženost, to je ono što mnogi mešaju. I uzajemno poštovanje možeš imati samo sa jednom osobom. Razmisli. Da li si ti uopšte sposobna da imaš vezu sa tom osobom? I da li ti možeš da gajiš uzajemno neko poštovanje? I da li se vaši pogledi na tu vrstu veze poklapaju? Idemo sljedeće pitanje, ovo je upućeno lično meni. Draga savete, tvoje mišljenje o samoj sebi. Ja sam žena 30+, koja je ovdje da bi vas učila da perete vaše rektume, to je analne otvore, i da pušite kurčeve. Drago mi je da gledate moju emisiju i da gledate mene na TikToku i na Instagramu, jer sam jako divna, bajna i sjajna. Mnogo sam patila dok nisam shvatila i postala tako seksi saveta. Kao i svaka osoba, ja sam isto smrtnik koji ima osjećanja i ima sve. Znači, ja sam normalna, kao što kažem, ja sam žena iz naroda, bez lake na jeziku. Gledajte me dalje. I kao što uvek kažem, link je u profilu ili na televiziji. I tu možete da mi postavite vaše pitanje. Ali je teško biti seksi saveta. Kao što kažem, ja to radim iz ličnog zadovoljstva. Ja od toga nemam financijski. Idemo sljedeće pitanje, ali ono je malo komplikovano što se tiče odgovora. Draga savete, da li misliš da se može srodna duša u pogrešnom momentu upoznati? Naravno da se može srodna duša u pogrešnom momentu upoznati. I neću sad početi opet na svom ličnom primjeru, ali nažalost moram. Primjere radi. Upoznaš frajera koji je kriminalac, jako je divan, i bajan i sjajan, i sa njim počneš romansu koja je jako divna i jednostavna, ali je pogrešan moment, on je, kako što sam rekla, kriminalac, njega uhapse i zatvore ga. I piši propalo. Znači, upoznala si srodnu dušu, primjera radi srodnu dušu, u pogrešnom momentu, jer su ga uhapsili. I primjer dva, u vezi si, u braku, zaručena, izađeš u grad, u kafiću, priđe ti dečko, devojka, šta god, i ljubav na prvi pogled. Znači, tebi se ta osoba toliko optički dopadne da se ti jednostavno parališeš. A ti si, na primjer, u vezi, u braku ili zaručena.
ili jednostavno vidiš tu osobu i on vidi tebe i tu je odmah gore i tu je seks i tu su emocije, tu je sve. Znači, to jednostavno pršti onako, ali jebi ga, pogrešan moment. Ili treća solucija, upoznaš osobu, čovek tvojeg života i saznaš da ima rak. Naprimjer, da će umreti sutra. Eto. Sve je moguće. Sve zavisi koje si sreće. Idemo o sledeće pitanje. Draga Saveta, moj dečko želi otvorenu vezu. On me je već 20 puta prevario. Ne znam dalje. Pa mila moja, ti si već u otvorenoj vezi. Zar nisi primetila? Si slepa ćorava, šta? Zašto mučiš samu sebe? Stavi tačku na to i nađi novo. Bolje biti kvalitetno sam nego u kvantitetnoj vezi, to jest u lošoj vezi. I idemo sledeće pitanje, jedno standardno pitanje. Odavno nismo imali takvu. Draga Saveta, ja sam u vezi sa oženjenim koji ima dvoje dece. Odavno tu rečenicu nisam rekla. Draga moja, ti si samo ambalaža za spermu. Znači, ambalaža za spermu. Čovek je oženjen, ima dvoje dece i ti si samo njegova ljubavnica. Znači, ti si samo neko kod kog on dođe da istrese svoja muda. Jaja, kako god želiš. I naravno da mu je lepo sa tobom i da će mu uvek biti lepo sa tobom zato što on može pobeći iz svoje rutine i doći kod tebe da se istrese. Kao što sam rekla, nikad je neće ostaviti. I ne postoji žena u Srbiji, to jest u bivšoj Jugoslaviji, koja se nije desilo da imala nekad sa nekim koji je bio zauzet. Pa čak i ja. Kada prevaziđeš to i dođeš do te tačke kada si sama svoja i stojiš iza sebe i iza svojih odluka, jednostavno prestaćeš da dozvoljavaš da budeš nečija ambalaža za spermu i da on dolazi samo kod tebe kad može, kad slaže ženu ili tako nešto. Budi dostojanstvena i dosledna sebi, voli sebe i ostavi govno. Lights, camera, action. Dragi moji, dragi moji, ovo je bilo sve za večeras i za ovu nedeljnu seksi savjetu. Do sledeće seksi savjete, budite mi mladi, zgodni, neophodni, volite sebe, volite druge. Berite rektume, pušite kurčeve, kvarajte se, družite se, poštujte se, imajte fetiše, dozvoljavajte da vas ponižavaju muškarci, žene, bilo ko drugi. I to je to. Do sledeće srede, ljubim vas i volim vaš seks. Seksi saveta, samo na Redu TV-u. Seksi saveta, sredom u ponoć.